Tema današnje konferencije za novinare održane u Centru za kulturu Požarevac bilo je sumiranje rezultata realizovanih programa u okviru letnih programa pod sjajem zvezda koja je održana u našem gradu. Uvažene kolege, novinari, dragi prijatelji, sugrađani, dobar dan, dobrodošli u našu salu i jednim lepim povodom. Obično na početku sezone najavimo događaje, šta će biti, čime ćemo se baviti. Ovo je jedna velika kuća koja se bavi ozbiljnim stvarima i projektuje, recimo da znamo već i do juna iduće godine programe, no pre toga moram nešto kažem što nam je bilo osnovna želja kad smo vas zamolili da dođete, odnosno da se odazovete na ovu konferenciju. U ovom gradu se dogodilo nešto mnogo lepo, dogodilo nam se leto, moram tako da kažem. I s jednim velikim zadovoljstvom, i kao profesionalac, naravno, i kao građanin, da je ono počelo upravo praktično kalendarski, negde 20. juna, sa jednim velikim školskim odmorom, početkom, i da se nastavilo tokom 46 radnih dana, odnosno 60 kalendarskih, od početnih 70 programa u gradu i u Centru za kulturu izvedeno je oko 120 programa. Kad to podelite na čak i kalendarski, očigledno je da minimum 3 programa dnevno se događalo i da je to jedan od lepih dokaza da samo kada se ujedinimo i kada krenemo zajednički u jedan projekat, da to može da uspe. I kad god je zajednički interes iznad pojedinačnog, garancija je da će to biti dobro. Iskustvo iz prošlih godina, kada smo videli da se neke stvari moraju dislocirati u centar gde je mnogo više publike, a da one klasične umetničke, klasično pozorišta mogu ovde da se odvijaju, se pokazalo kao dobra kombinacija i to je ono što je publiku privuklo. Ono što se obično na plažama radi megafonom ili već improvizacijom, ovde je rađeno daleko od svake improvizacije profesionalno, sa svim mogućim aspektima koje tehnička podrška podrazumeva i to je publika umela da oceni, da vidi i da svojim prisustvom verifikuje. Dakle, nešto što smo rekli, to smo i uradili i premašili smo. Lepo i pohvaliti se, lepo i kada s drugih hvale, ali je veliko prosino zadovoljstvo kad znate da ste na dobrom putu i da vam je publika to uvažila. To je ono što ja mogu da kažem kao direktor kuće koja je u tehničkom smislu, pa naravno i organizacijom povukla veliki deo posla. Ono što mi je zadovoljstvo kao građaninu da kažem i kao čovjeku koji se dugo ovim bavi, da svega toga ne bi bilo da jedan zamašan zahvat ideje i entuzijazam našeg člana gradskog veća zaduženog za, između ostalog, najprije za kulturu, kažem, pa i za ostale delatnosti, gospodin Dejan Krstić je svojim energijom uspeo da animira veliki broj organizacija od kojih, iskreno da budem, ja nisam ni znao ne da postoje, nego šta rade, prosto eto, tu su u gradu. I pokazalo se da je svako od njih to poverenje opravdao, pre svega programski. To nisu bili jeftini sadržaji, to su bili svi sadržaji koji su pokazali kojim putem zdrav čovek treba da ide i kako da se ponaša i čime da se bavi, kako da se zabavi, kada je već leto u pitanju. Zato s velikim zadovoljstvom ću zamoliti Dejana da nam otkrije i vama i nama svima, naravno, a pre svega gledalištu i slušalištu, šta je to što je trebalo uraditi. Ono što publika ne vidi, a to je uvek najinteresantnije, kako animirati ljude, kako im staviti do znanja da se njihov napor vredne. Naravno, posle toga ćemo čuti od mojeg kolege i šta nas očekuje u sledećem delu godine. Jednostavno da znate da ima ovde sad još iznenađenja, mi smo rekli poslednju reč, mnogo toga nas čeka u oktobru, novembru, sve tamo do praktično do glumačke svečanosti. Ja bih pre svega hteo da se zahvalim Centru za kulturu, direktoru Dragomiriću i njegovoj ekipi na razumevanju, podršci i svemu onome što smo istrajali u toku ovog leta i uvezano za sam letnji program i sve ono što se dešavalo u Centru za kulturu, a i u našoj tabačkoj čaši. Najviše bi se ovog puta zahvalio učesnicima, pre svega nevladinim organizacijama i udruženjima sa teritorije grada Požarevca. Ovde imamo neke predstavnike, nisu nažalost zbog svojih obaveza mogli svi da dođu
imamo predstavnike sportske rekreativne asocijacije, Saške Družina i Royal Dance-a. Ja vam se od srca zahvaljujem na učešću u letnjem programu, naravno Urban Streamu, Fondaciji Dana, Grad Kafeu i svim onim ostalima koji su učestvovali, naravno turističke organizacije koja je učestvovala u delu organizacije, likovnim udruženjima, Đura Jakšić i Milena Pavlović Barili i svim onim ostalima koji su podržavali ovaj projekat letnjeg programa. Ideja, kao što znate, došla je prošle godine kada smo u dva vikenda pokušali da napravimo nešto u centru grada. Ove godine smo eto napravili nešto što traje dva i po meseca, jer smo krenuli sa koncertima muzičke škole, zatim smo napravili nešto što ranije u Požecu nije bilo, a to je te maturanske žurke sa, da kažem slobodno, 2-3 hiljade mladih koji su bili na ulicama i koje je protekla izvanredno. To je ono što je tradicija i što će se, kažem, što postaje tradicija i što će se nastaviti i sledećih godina, naravno, organizaciji Centra za kulturu. Ceo taj letnji program najviše, znači, doprinuo Centar za kulturu svojim programom i ova organizacije i udruženja građana je protekla izvanredno. Lično imam dosta pohvala, zadovoljnih građana koji kažu da je, eto, ona rečenica, napokon se nešto dešava u našem gradu. Nije to sad bilo, ne znam šta, neki bum, ali naravno lestica je tu, sledeće godine tu lesticu dižemo, pozivam, znači, i dalje udruženja da nas podržavaju u našim idejama, mi ćemo podržavati kao grad sve ono što oni rade i naravno njihove projekte. Vrlo je bitno da građani Požarevca znaju da je ovo možda i prvi put da se uspostavila ovakva saradnja između udruženja, Centra za kulturu i grada Požarevca. To je nešto što ranije godina nije bilo i, kao što je direktor Dragijević rekao, mnogi ne znaju da neka udruženja postoje i čime se bave. Evo, Požarevac ima vrlo ozbiljna udruženja građana koja rade vrlo ozbiljno, a i na ovaj način su doprineli da ne samo afirmišu svoj rad, već i priušte nešto našim građanima koji, eto, proveli su deo leta ili celo leto u gradu Požarevcu. Još jednom vam se od srca zahvaljujem na učestvovanju. Ono što, eto, ja mogu slobodno da kažem, što je plan za sledeću godinu, to je da u budžetu Centra za kulturu imamo i stavku taj letnji program, da podignemo tu finansijski deo, da bi napravili još ozbiljniji, još bolji program. A mi ćemo, znači, Centar za kulturu će isto i budžetirati ono što smo krenuli ove godine i predstoji nam u sledećem zimskom raspustu, a to je ZIP-ZOP, koji smo, eto, vratili, i imamo još dosta ideja koje ćemo, eto, kasnije prezentovati građanima Požarevca sa ciljem da Centar za kulturu ne bude prepoznatljiv samo u Požarevcu, već i u cijeloj Srbiji za ono što jeste, a i za neke nove stvari koje se uvedemo ovde, jer ovo je ustanova koja je otvorena za sve građane. Ja želim isto kao i moje kolege koji su učestvovali u letnjem programu da se zahvalim na poverenju i gradu i Centru za kulturu. Za nas je to bilo zaista fantastično iskustvo, ali bih želao da izrazim jedan svoj komentar i svoj stav kao građanin, kao roditelj ove dece koje žive u Požarevcu, koji su sami bili korisnici svih tih aktivnosti, ali kao profesionalac koji je realizovao veliki deo ovaj programa u samom gradu. Zaista, ni jedne godine, ni jednog leta, a Boga me, već 43 leta ja živim u Požarevcu, mi nismo imali tako ispunjen sadržaj kao ove godine. I ono što je najlepše od svega, da je taj sadržaj bio jako raznovrstan.
raznolik, tako da su građani imali prilike da se uključe u razne aktivnosti, da li su to bilo edukativnog karaktera, da li je to bila neka kulturna manifestacija, muzički program, ulični zabavljači, sportski sadržaj, plesni klub, zaista svake večeri nekoliko programa raznovrsnog sadržaja i ljudi su imali mogućnost da biraju. Sa druge strane, kao profesionalac, za nas je bilo u tehničkom smislu to izuzetno teško za realizaciju. Fizički je bilo teško, ali se zaista nismo dali. I pored Centra za kulturu koji je dao podršku Dejanu Krstiću, koji je nosilac cele ove ideje, i Deki, zahvaljujem ti se na pozivu koji se uputio javnosti, mi smo se odmah i odlučili da se uključimo u te aktivnosti. Najveću zahvalnost ja dugujem našim članovima, svojim članovima, volonterima koji su čitavo leto crnački, pregalački radili sa najvećim mogućim entuzijazmom i slobodno mogu da najavim da smo se mi kao klub odlučili da njih i nagradimo sportskom opremom, tako da već sledeće nedelje svi naši volonteri koji su bili uključeni, naša deca, naši sportisti, pre svega karatisti, dobit će kimone i rukavice kao dar od kluba u znak zahvalnosti za angažmane koji su imali. Dakle, jedna fantastična energija, atmosfera i iz ugla profesionalnog rada mi smo se potrudili da svake srede i nedelje realizujemo izuzetno raznovrsne programe. Dakle, svaki put je neki nov sportski sadržaj bio u pitanju, namenjen pre svega najmlađim našim sugrađanima. Ja sam prosto bio iznenađen interesovanjem građanstva za to. Mi nismo radili promotivne akcije, mi smo zaista trenirali i vežbali decu Požarevca. Svake večeri od 50 do 100, nekada je bilo možda i blizu 200 mališana koje je prolazilo. I nije se radilo samo o našim sugrađanima, poželjanima, već i velikom broju gostiju naše grada koji su uključivali i sigurno sa nama podelili tu energiju i siguran sam te pozitivne emocije i iskustva prenosili i u svojim gradima, dakle oni sami dolaze. Dakle, fantastično iskustvo, najvažnije od svega to je da su građani imali mogućnost da se uključe. Veliki broj pozitivnih komentara, reakcija roditelja, reakcije same dece su više nego pohvalne i nas motivišu da i dalje nastavimo sa tim radom i dalje da organizujemo besplatne programe. Nažalost, besparice je svude u društvu, porodice teško sastavljaju kraj sa krajem i ovakve besplatne programe koje je grad u saradnji sa nama, nevladinim sektorom, organizovao, nailaze na izuzetnu saradnju i sve nas motivišu da nastavimo, siguran sam, i dalje sa takvim radom. Bilo je situacija da su deca bukvalno po sat vremena čekala početak programa, ne bili se uključili. Da su zvali telefonom, informisali se putem društvenih mreža šta je sada na programu, oni sami predlagali. U svakom slučaju, mi smo dali sve od sebe, siguran sam, pratio sam i rad kolega iz drugih organizacija, kao i ljudi koji su pokrenuli ovu inicijativu, mislim na direktora Centra za kulturu i ceo Centar za kulturu svojim timom koji su nam svakog, da kažem, našeg angažmana bili na usluzi u toj tehničkoj podršci. Mislim da smo bili fantastičan tim u interesu našeg grada, zaista dali sve od sebe i siguran sam da sa ovakvom ekipom možemo i u buduće da pravimo zaista fantastične, fantastične programe. Mi iz našeg kluba, mogu to da kažem slobodno, u okviru Sportsko-rekreativne asocijacije planiramo da Požarevac kroz Sportsko-rekreativnu asocijaciju bude i nosilac jedne sasvim nove ideje kada je sport, pre svega kada su borilačke veštine u pitanju. Planiramo realizaciju rekreativnih takmičenja, rekreativnih festivala, manifestacija za decu koje su uključene u klubove borilačkih sportova sa teritorije čitave Srbije. Ja sam ovih dana maksimalno angažovan baš na tom polju, tako da sarađujem sa drugim karate organizacijama u državi koji imaju veliki broj klubova i koji su spremni da se uključe. Nama ukazuju poverenje, ja sam siguran će grad Požarevac postati centar za rekreaciju ovog dela Srbije i siguran sam da sa ovakvim ljudima koji su u gradu mi imamo velike perspektive da to i održimo u narednom periodu. Na konferenciji bilo i govora o predstojećim aktivnostima i programima Centra za kulturu u narednom periodu. Hvala, zahvaljujem. Upravo tako, zahvaljujući evidentno izvanrednoj saradnji između grada Požarevca, resornog ministarstva i veća i naše kuće Centra za kulturu Požarevca, imali smo znači taj rezultat, sad neću da ponavljam, svi smo do detalje, da kažem, ispričali šta se to dešavalo u našem gradu, ali rezultat svega toga jeste da nas svakodnevno, znači, koristit ću izraz, bombarduju mailovima razni umetnici iz Srbije i žele da dođu u naš grad, žele da dođu u našu kuću. Centar za kulturu će nastojati da izabere najbolje programe i to možete očekivati od nas u narednom periodu. Ispred nas prvo što će se desiti, to su, znači, opet jedna saradnja između grada Požarevca i Centra za kulturu
Požarevac, a to su dani Republike Srpske u Požarevcu, u našem gradu, i u subotu ćemo imati jedan lep koncert etnogrupe Trag iz Republike Srpske na našoj velikoj sceni sa početkom u 20 sati i time započinjemo novu sezonu. Nakon toga nas očekuje Dečija nedelja, gde ćemo takođe imati saradnju sa svim našim osnovnim školama, kao što sarađujemo i sa ovim nevladinim organizacijama i udruženjima, i tu ćemo još tesnije povezati i udruženja i škole. Imaćemo, znači, dečje predstave, bioskopi uvek paralelno, znači, radi non stop punom parom, znači svaki dan je jednostavno u našem gradu, našim građanima omogućen da, znači, ako žele da provedu neko svoje vreme i da se kulturno, da kažem, uzdignu, svakako to mogu uz našu kuću. Analizirajući rad svih ostalih kuća u Srbiji, smem da kažem da smo ustanovili da Centar za kulturu Požarevac prednjači u Srbiji po kulturnim dešavanjama. Imali smo najobimniji, najraznoličitiji i kvalitetan program, kao tokom celog leta, tako i cele godine. Nastavit ćemo da to radimo i u budućnosti. Kao što možete i sami se uveriti, samo jednim dalekim pogledom možemo videti da ne postoji dan u kome se nije nešto dešavalo. Želim to da uporedim, kao jedan običan ja, građanin Požareca, da ako je neko ovoga leta otputovao na neku dalju destinaciju, na neko letovanje u neki turistički grad koji ima mnogo više para jer dolazi novac od strane turista i svega toga, on nije imao ovakav program. Takođe, svi ovi mladi koji beže iz ove zemlje i odlaze na rad u inostranstvu, gde primaju plate 10 puta možda veće nego ovde, i u tim mestima ovakav kulturni program nije bio. Znači, prednjačimo, drugi treba da se ugledaju na nas, nastavićemo da radimo i da budemo, da prevaziđemo sami sebe u dalju budućnosti. Naravno, službeno početi ateljeom 212 na velikom predstavom kafa i cigarete koje je trebalo pre 2 godine da dođe na zbog bolesti glumca otkazano, to je početkom oktobra. Dakle, jedna velika predstava za početak. Posle toga ćemo ići i na Kids Fest. Čekaju nas i velike oktobarske svečanosti. Ove godine, da podsjetim, grad obeležava slavi 550 godina osnivanja, 55 godina od otkrivanja jedinstvene spomen kosturnice na svetu na Čačalici, 50 godina sadnje breza i 10 godina od bratimljenja sa istorijskim gradom u Podmorskom i Volokovanskom. Dakle, čekaju nas pre svega uzbudljivi građanski događaj i čekaju nas kultura. I ono što naravno nisam rekao, ali to je i time da završim, nije samo Požarevac u pitanju, naše ekipe su redovno gostovali i gostuju. U Poljskoj je bio naš ansambl narodnih igara i pesama. Spremimo se da odemo u Srpsku crnju na Iparski venac gradova, da razmenimo programe. Jednostavno, vide, pratit ćete naše programe, publika će svakako biti zadovoljna, a meni je, rekao i završavam time, veliko zadovoljstvo što sarađujemo sa vama, što smo na zajedničkom poslu, jer sve te informacije, kao što vidite, Centar za kulturu je rudnik informacija, kada je tu u pitanju, i zadovoljavajući kulturne potrebe naše publike, mi zadovoljavamo i ovaj kraj i širimo mu određene vidike iz perspektive.